Vodila se polemika ovde i za vreme ovog priloga. Činjenice da vas dvoje i tako imate što jedno drugom da zamerite. I da ne bude sada da niko nije rekao da je car tu bio prosto jedini loš i da su bili ni u jednom momentu, svako nekako ima svoj deo krivice za ovaj odnos. Samo jedan da bude kriv. Samo pričamo da, tako je, ali pričamo prosto o tome da treba da se osveste oboje, da budu svesni da, toga. Da, mi imamo jedan problem, recimo ja di sam počeo na početku, onaj klip kad je bio, di smo ja i ona počeo početak našeg odnosa, gdje sam stvarno, gdje se ona trudila i objašnjavala neke stvari i pokušavala, gdje sam ja bio loš. Ja odmah nakon klipa sam rekao, katastrofa, vidiš, krive stvari sam radio, nisam trebao tako, dobao sam do neke stvari. Jeste, ne, o ti ne kažeš da je to. A ona kad vidi ovakav klip, ona kao, ne, kažeš, odmah, čim vidiš takav klip, kažeš, imala sam klošarske fore, nakon što si ti možda ili ja napravio neke stvari, imala sam tu i tu grešku, jer ovo su klošarske fore, one najjeftinije, najgore. Jel ti kažeš to? Pa kakve god da su moje bile fore, tvoje su bile 100 puta gore, tako da nemoj ti meni da govoriš kakve su moje, bolje ti gledaj svoje učešće, tvoje ponašanje kako je bilo prema meni, moje je bilo isto loše, ali nije bilo gore od tvog, tako da ja završam temu svojim klipomena, ona interesuje. Ali ja kažem, svaki put kad sam ja za neke stvari kriv, ja kažem, tako, tako i tako. Mislim da u ovoj situaciji nisam, ali ono, znaš, nekako uvijek se ja osjećam više krivo i onda u meni proradi ludilo, jer ja puštam, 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 ja puštam. Ja mislim da ti jesi više kriv nego ja. Okej, ali ne mogu ja biti u svakoj situaciji. Ko je rekao da, jel sam ja rekla ikad da si ti za sve kriv? Evo, kako komentarišaš ovo? Pa podjebavala sam te. Podjebavala se, šta ste radili? Je li ovo klošarluk? Jeste. Kako reci odmah? Pa bolje ovo nego da se ponašam i da izgovaram ono što si ti sve izgovarao. Brate, okej. Jebika. 0677-300-300, otvoren je cijelove noći za vaše pozive, dragi gledalci. Ljudi, jel vi vidite negde izlaz iz te komunikacije gde tvoje je bilo gore ili tvoje je bilo gore i ti si imao klošarske i ti si imao gore. To je njegov problem. Ne, ja ne volim samo kad se ona počne nad mene onako ponašati, kad ona, znaš, ono, umjesto da se u nekim situacijama, ja kad budem vidio neke stvari gdje sam ja kriv, ja se tako ponizno osjećam, vjerujem i pokunjim se i budem i krivo i samo gledam u nju i njene reakcije kakve su i kažem onako, stvarno mi je krivo i stvarno mi je žao. Bude ti neprijatno. A ona se onako nad mene, znaš, ona gleda ono, ono sa visine i onda ja kad vidim da tako neko leti, ono, najrađe bi mu odmah granu u propeler stavio da avion. Pa i ti si isto tako leteo, što? Okej. Što? Dobro. Je li imaš mi na neke momente da ti bude žao što si neke stvari uradio? Naravno, pa ja znam koliko puta kad sam bila i na intervju i koliko puta sam zaplakala i o nekim stvarima pričala. Pa zaplaću, ono, meni izvini što te prekidam. Pa nemoj da me kad smo sami i van kamera i onda i plače i neke stvari i otvori se, ali ovako, znaš, u situacijama... Pa što ja moram da pokazujem ljudima? Što ja moram? Što ljudi moraju da znaju? Pa neka misle da mene boli u eto. Ja hoću tako da se osjećam. Ali nekome koga voliš? Pa dobro, pa, a Dušica, ako ćemo onda da merimo neke stvari, onda on treba da bude konstantno smoran. I da bude, ne znam ti nija kakav ja, to što ja sad... Ma vidi, mi smo blizu egala, naš, ono. Pa ne, pa ja i ti ne možemo budemo blizu egala. Nikako. Ti si muško, ja sam žensko. Pa da, tako... Ti imaš 28. Sad kako okreneš. Ja 21. E, baš kako okreneš. To muško, žensko, to se može, vjeruj mi kako gledaš, iz kojeg kuta, iz kojeg ugla. Ne znaš iz kojeg je gore. Da li jedan muškarac za kojeg se i znalo u momentu i vidjelo neke stvari, ja sam stvarno imao probleme. Ja to nisam Dušice krio kad sam ulazio kod tebe na samom profilu, da sam imao neke probleme u svom i djetinstvu i u svom ponašanju i neke stvari su se vezale za mene loše i čak i koje nisu bile istinite i ovako i onako i neke stvari sam i radio loše koje su istinite. Ja to nisam krio. Nisi ti bežao toga, da. Da, nije ni ona neke stvari, ali sad ovaj, ma mislim, neće se uopće, ja sam toliko naraspravljao s njom, mene ubi to, zato ja ne gledam to. Jel misliš da si ti... Što lažiš, Elso, ti lažiš, što ti ne gledaš? Ti, od kad smo izašli, od kad smo ti ja izašli, ti si, vidi, ti cijelu noć, sinoć nisi spavao jer si gledao konstantno klipove, preksinoć isto tako, u toku dana... A to je moje i tvoje? Nemo što nisi gledao.
Ti si spavala, znaš šta sam ja gledao. Gledao. Ti se u jednom momentu, ona se u jednom momentu ustala i pitala mene šta radiš na telefonu, kao je ništa, bez veze, evo vrtim na YouTube-u, ne mogu spavati. Aha, gledaš klipove, a pratiš, da, pa zato što... ono sebi vizije. Pa evo danas vizije. Isto. A kako moj znaš šta sam ja gledao, spavala zato što si ti rekao. Evo, ti si sad zato što smo danas pričali čekaj, o nekim stvarima i mi upadaš u reč. Ti si zaključila, ne, tada ti si mi rekao. Ti si mi danas rekao što pričaš. A možda sam s nekom ribom dopisivo, pa sam kad si ti probudio ja rekao da sam ideš brzo kući, tako da... A dobro. Šta ti ne razumim? Pa možda si s nekom ribom ideš brzo kući, pa ćeš možda s nekom ribom. Misliš odavde i studija, ali generalno ne razumijem. Pa ne znam, ne znam ni ja. Pa da, ti, ona se ponaša tako nad mene i onda kad se desa neke situacije, neke stvari na koje sam ja, ali vjeruj mi, ja sam već imun na to, meni može samo prolaziti, ja vjeruj mi, dušice, dobro vraćam, 100 puta boljim, loše vraćam, 100 puta gorim i to kod mene napolju su, vjeruj mi, to se u realitiju, tako i tu po studijama, kamerama, ovo ono, gdje meni nervozu sama svjetla stvaraju. Jer totalno ja vidim koliko nisam čovjek za te neke stvari, ali ona se cura ponaša nad menom i neke stvari. Ona umjesto da na ovom klipu, ona se raspečila i kao mangup nešto gleda, kao ja pustila, ja napravila, ja ovo, ja ono. Ne, kažeš, staneš, sjedneš, normalna djevojka kaže, užas, ovo što sam radila, ovo je užas. Nešto loše što si ti radio, vraćala sam 100 puta gorim, nekog momka za kojeg se priča da sam ga diskvalificirala, ne, ona je našla dok traje klip da kaže meni, njegov prijatelj veliki, ovo ono. Mislim, sramotno, neke stvari ona sebi dozvoljava i dalje da radi sramotne, i dalje da se mi prepiremo nekih stvari. Bitno da ti ništa ne radi sramotno. A dobro, bitno da si ti, mislim, ti sjela kao naš, ono, sjedne prvo ko kraljica Elizabeta i onda tako nešto, kad je nešto, onda vidim da je to falio samo metra. Žao mi je, to sam ja. Imam da ne prihvatiš ili me ne prihvatiš. Ja te prihvatim, ali te probavam ispraviti u nekim stvarima i u nekim situacijama. Ako te ne mogu ispraviti, pa ne mogu ja, ako je... Izvini, dušice. Ja probavam, ali ako budem shvatio da je fabrička greška u pitanju, totalna, znači ono da ne možeš, da je do tolke, kao i ti kod mene. A što ti prvo sebe ne ispravljaš, pa onda neke druge ljude? Kako ne ispravljam? Gde si se ti ispravio? Nisam. Gde si se ispravio? Jel nisam, smatraš da nisam? Ne, pa za sebe, ne pričam ti u mom i tom odnosu. Pa za sebe se nisam ispravio čim... Ne možeš ti da ispravljaš nekog drugog kad ti sam nisi ispravan za sebe. Ja ti samo govorim da... Ja ti ne pričam o ovom, ja ti pričam o realnim nekim stvarima. Ako ti želiš nekog da ispraviš, ne možeš da ispraviš ako ti nisi ispravan. Kao kad je onaj klip bio, kad vidim da sam pogrešio, ja kažem, meni je ovo katastrofa i prošli klip sam rekao i onaj koji je onda bio. Glupo je da sam radio takve stvari. Ono kad sam vidio iz hotela katastrofa, da sam pogođen nekim stvarima, radio neke stvari i griješio i doveo sam do nekog odnosa koji je katastrofa. Ali isto tako smatram da i ti si trebala sad ovakve stvari prokomentirati. Da, on kao što je rekao malo prije, radio je neke stvari krive, ali nisam trebala... A taj tvoj drug prvi je tebi teo da uništi vezu sami. Nisam trebala rezultirati time i time to. Taj tvoj drug... Pa, pusti ti šta je moj drug htio ili šta moj drug nije htio. Pokušao da nas rastavi, a i uspeo je. Dobro, dobro. Punio ti je glavu o mnogim stvarima i uspeo je. Dobro, dobro. A što si ti dozvoljavala? Što si ti dozvoljavala? Ti nego si radila još ovakve stvari i gurala ga u priče. Zato što sam ja na početku bila ta koja je tebe ispravljala. Vladimir se ograđivao, a ti još gurala u to. Koja je tebe ispravljala, imala strpljenja za tebe, ali ti si htio da budeš mangu. Ali on je tebi više puta tamo, daj mi ruku, ostavi me tih tvojih priča, ali prošlo te tvoje. Nemoj ti o mom i Vladimirom odnosu. Ti ne znaš ništa. Tako da nemoj ti o mom i Vladimirom odnosu. Kako smo mi pričali, zašto smo mi i kako smo pričali, to ko zna najbolje, to znamo on i ja. To što nekad pričam, ja jednu priču, on priča jednu, batalite vi mene. Opet kažem, ne interesuje me to, ali ja, možda jeste Vladimir bio njemu prijatelj stvarno u trenucima kada on imao rasprave, kada imao svađa, ali mu nije žao dobro. Bio mi prijatelj u ovakvim situacijama, čovjek govorio, mi nas klonimo iz tih priča. Ne, sam je i Vladimir ustao i rekao da je namjerno hteo tako da mu se, da kažem, usere, evo, mogu da kažem, u život. Da nas rastavi, ili? Ne, htio mi se usrati u život, da nas sastavi. Dečko se ustao i rekao, tad nisam bio dobar s Filipom, zato sam htio da bude sa Minom Vrbaški u vezi, zato što ima nešto gore od biti prijatelj sa Minom Vrbaški, a to je biti njezin momak. To su bile njegove riječi. Samo ti citiram ono što on rekao. Eto,
ako smatraš da se on meni tio usrat da nas rastavi, ne, nije mi se tio usrat da nas rastavi, nego mi se tio usrat da nas sastavi. E, da bi ja gledao sad taj klip i da bi ja, umjesto da doživim sa tvoje strane, da kažeš jako jadno da djevojka od 21 godinu 100 sranja sam napravila, ali i ovo mi nije trebalo ovako da ja stojim ovo ono ispred dva muškarca i da nešto i kao ti nešto ti sebi dozvoli. Ali ne, ti ne osjećaš u nekim situacijama grižnju savjest, a ja sam taj koji osjeća i onda dolazimo do problema i konflikta. Kako nisi osjećao grižnju savjest kad si mi rekao da si uživao kada je Vladimir nasrto na mene ispred radnje i da ti je tad bilo drago tako, u tom trenutku? Ja isto tako si mi rekao za Kristijana da ti je bilo drago. Kako? Tako je, evo sad kad su se završile neke stvari, rekao sam ti, ja sam bio toliko na tebe gnjevan, bijesan, toliko sam osjetio prema tebi neke loše stvari kad si mi ih spominjala u situacijama prije toga dosta stvari, da sam bio u nekim situacijama kada te Vladimir, Kristijan ili neko napada, da sam bio kao da sam bio ispunjen što te neko napada, ali nisam bio inicijator toga da te neko napadne. Nisam ja rekao Kristijanu je daju napadni ili Vladimiru daju napadni. Da ti je bilo drago. Ili Zakovo. Ali sam se u tom momentu osjećao dobro, zato što sam neko ko ti je izgovarao najgore moguće riječi, ali ko nije mogao nasrnuti na tebe u takvom smislu ili nešto. Da, osjećao sam se. A ti si se osjećala dobro da mi napraviš problem. Di si god mogla si mi, to si sama rekla i priznala. Jesam, tako ja da isto je. Isto, pa nije isto. Kad muškarac nasrće na ženu i kad... I kad ti žena napravi problem sa 16 žena u kući da te napada i to je tvoj problem jer si ti gurao nos kod svake devojke, tako da nisam ti ja terala kod njih. Ali to je dušice generalno naš problem. Vidiš, ovo su ti naši problemi generalno. Di ti ja stvarno prihvaćam neke stvari koje loše radim, stvarno osjećam grižnju savjest, stvarno mi je krivo kad vidim klip. A ona, kad vidi ovako klip gdje je kriva, ona kaže, e vidiš, to sam ja zato što je on. Ne, ja kažem, prvi sam napravio nešto, nisam trebao, i kad je ona bila kriva, kad je ona radila neke stvari loše, nisam joj trebao govoriti i ljepiti joj neke epitete i sad jedem govna, sad mi je djevojka i četam ju knez Mihajlovom. A pred mjesec dana sam rekao da je najveća, ne znam ti ja šta, na Balkanu. A sad sam se posrao sam sebi usta da ju volim i stvarno ju volim i šećem ju i s njom sam. Ali kažem to, ja sam griješio. Ja stano se stavlja to kao šta sam ja. Ja sam njemu pre neki dan objašnjavala, pa šta si ti? Kako je tvoje ponašanje? Šta si ti radio u životu? Vidi li što si kaže, apsolutno me ne interesuje neke stvari. Ja sam izašla iz reality, a ja neću se nastaviti niti da... Niti ću da pričam, ne ovako, niti ću da pričam ono što bi ti htio da čuješ, ja pričam ono što je tako i što mislim u tom trenutku i tako ću reći, pa to je moj problem, eto, mene boli baš uo za onaj klip, znaš koliko me interesuje, ne interesuje. E, ali trebaš reći, krivo mi je zato što sam sad u situaciji da me to ne interesuje. Neću da govorim da mi krivo kad mi u tom trenutku nije bilo krivo, isto kao što tebi nije bilo krivo, neću ja sad tebi kao, pa ja, krivo mi je, ne, evo, nije mi krivo, nije mi krivo, rekao si isto tako da tebi nije bilo krivo kad je bilo to sa Vladimom, meni nije krivo za ovu budalaštinu. Ali ti je sada krivo kad to gledaš? Pa mislim, jel kužite vi šta ona priča? Jel kužiš ti šta koja je to spika? Jel ti krivo kada gledaš to? I onda, znaš, ono, kad se nađe u toj situaciji, kad ju nešto pitaš i kad ju dovedeš ovakvu situaciju, onda ona ovako kao, znaš, kao ono, napravila sam nešto, wow, ono, napravi facu, onako, znaš, ono, kao, trebamo ju uzdignuti, dignuti na ramena, na tron i reći to je super, sve djevojke radite to. Kad muškarac nešto pogreši, napravi loše, vi radite ovakve situacije sa muškarcima i tu onda napravite facu naš, ono, to je top. To, ne, ovo je za posrace na ovaj klip, ovo je za stidice samo. Jedna djevojka od 21 godinu da se stidi kako sa muškarcima ona i kako se postavlja i šta radi i da kaže nemam grižnju savjest. Ja koji sam bitanga i koji sam ološ i koji sam ovakav, koji sam onakav, se stidim kad vidim da onako legnem poretare njoj ina, da nešto, da kuvam neku priču, da ovo, da ono, da jedan govna sam se na sebe gadim i da, sam ali sam ono, sebi ljiga. Da, ali ono, očekuje sad ja da pričam tu nešto što u tim ne, trenucima što je bilo, izvim, molim te, to kada je bilo sve tako sa Vladimirom, ja znam što on radio sa Aleksandrom. Dobro, ali kad ne gledaš njega, nego kada gledaš sebe u toj situaciji, jel ti bude krivo? Sada iz ove perspektive. Pa dobro, meni je generalno sada krivo za mnoge stvari. Sad je generalno, kad si ti predočila. Kao rekla, kad je shvatila u biti da bi ona trebala reći da krivo mi je. Ma nosi se bre u pičku. Jel bi ja uvijek rekao, razumeš? Ja bi uvijek rekao. Ajde bre, nema, ne, molim. A što moraju te psovati? Pa evo, zato što on meni jedino može digne živac. Jedino, niko drugi. Zašto morate, sad smo prvi put i čuli psovku u kojoj se
ono što ne biste smeli. Pa dobro, mislim, to je kod nas tako uzrečice. Pa ali ne može ljudi da vam bude uzrečice. Pa dobro, pre on je sad možda ovdje fin, ja znam kako smo, na primjer, on i ja danas razgovarali i raspravljali neke stvari. Neću, ali to ne. Jesi. Kako je, sam ti uvredu rekao neku danas kad smo se raspravljali? Ajde, evo, imam tu u telefonu. Kakve telefone? Ma ne telefone, nego kad smo bili, kad sam izašla iz stana i kad si zatvorio vrata. Šta sam ti rekao? Pa jesam te uvrijedio. Rekao sam, Mina, neću da se raspravljam. Dobra, aj šta si malo pre pričao ovdje na gajeru? Izađi, izaš. Šta si pričao malo pre pred ušicom na sofi? Evo, šta sam pričao? Šta si pričao? Da sam budala za neke stvari, za neke situacije. Šta si pričao dok su bili ovi ljudi ovdje? A šta sam pričao? Evo, reci šta sam pričao, kao ti meni sad nešto. Nemoj da mi se praviš fin. Šta sam pričao? Daj mi reci, Drote Pandurčino, šta sam pričao? Šta sam pričao? Evo, reci mi. Reci mi, deklasirani drukeru, panduru, šta sam pričao? Ne znam da sam te uvrijedio, da sam ti rekao one stvari koje sam ti ponavljao, da sam ti vrijeđao obitelj, da bilo šta. Nisam. Nisam. Nisam radio neke stvari. Ali sam ovako razgovarao s tobom ko sad. Jadno, Mina, da kad gledaš neke svoje greške, kad vidiš nešto di si griješila, di si prvenstveno ti ispadala loša i di si mene dovodila u situaciju da ja bjesnim i da pomišljam da se igraš i da bi bila i s ovim i s onim i da ti se sviđa ovaj, patiš za ovim odnosom i za onim, da nisi ispravna, da nisi iskrena i da imaš muški mozak u tim situacijama, reci da, žao mi je. Je li isto ko što je on malo prije rekao da mu je žao, žao je sad meni kad vidim ovo, zato što nas je to dovelo do monstruoznih. Ja sam rekla da u tom trenutku, to što ti ne slušaš, ja sam rekao u tom trenutku mi nije bilo žao. Prosto jednostavno. Nemaš ti šta. A ni tebi nije bilo u tim trenutcima. Dobro, Mina, dobro. Možda ti se posle par sati pokažeš. Kako da ti ja objasnim? Pa ne mogu ja sad ići i objasniti ditetu od 3 godine, pričat sa njim, čovječe, ne znam ti ja šta, o nuklearnoj fizici. Kako? Razumiš? Ne moš ti, razumim, ne može, teško je nagurat milimetar u mozak. Kontaš. Da li imamo nekoga na vezi? Halo, dobroveče. Hvala.